hoćeš ovaj tim da tičeš? Šta bi to? Šoka neće. Kobra. Ne ovaj bit, šak. Šoka neće. Kobra. Sam je došao do uba. Aj kobra! Kobra! Ajde kobra! Aha, uči ti ovaj. Aj kobra! Šta da je? Idio! Kuda? Ustavi! I ruki još imaš. Notraj se oki! Ovo je manje. Nemoj ga dira se oki! Ajde pičar, ajde pičar! Kobra! Tvoj je kobra, evo borbe! Zaga koristi. Zaga koristi. Peran je Andira Alimašića. Oj kobra! Kobra! Ode, ode! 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 Kobra! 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 Nemoj kobra, ljuda! Kobra! Oj kobra! Kobra! Ujde kobra! Što što bi cijeli nekak divakti ili kukao? Samo ako pravi ti vremen? Posle ove borbe neka ide Marko Ljubas i Mecanica Emir sa svojim volovima. Jovi se šoki! Njegov garac i bik originalac, evo borba je završena. Kupi ovaj dole. Peran Andira
Ali Mašića je pobjedio. Amine, čujemo se, Amine.